vidite, ja, majka, ja, čekaj, skinu oči da vas lepo vidim. Kao što vidite, majka im udarila sa šlag. Šta ćemo danas da radimo? Nije običan, klasičan video. Šta ćemo, majka, da radimo? Pa igramo FIFA. Igramo FIFA. Jeste, bravo, majka. Ali, za svaki primljen gol, pošto ja i majka igramo zajedno, ja ću da se žrtvujem i majka će jednom da mu udari sa ovo ovde što se koristi za torte i da mi udari po glavuđu sa ovo ovde što se isto koristi za torte. Mogu se ovo majcu dobri. Pa, nemam sa čime. Pa dobro, briši joj. Pa i onako je... Ne, pa da, i onako je prvi. Nego treba snimaš se. Sad igramo sa najbolji klub. Da. Ikad. Šta misliš, ko je taj klub? Liverpool. Manchester United. Punjab. FS. Igramo Punjab protiv... Manchester City. Ne moram ništa ni da provjeravam oko tim jer je tim predobar. Ne moram da gledam uopšte, ne moram da menjam postav i ostale gluposti. Idem odmah play, mata CH. I šta, čekaj, ja da pogrešim levo, desno, pravo, nazad. E, da, da ti to... sad ne znam jako su kontrolane. Mislim da se ovde šutira, pa, dobro, da. Ovde se izbacuje lopta, tu se... Bitno je da ti znaš samo ovo. Da, pa to je... Zeleno koristi ti. O, i ovde pomeraš igrači na pečur. Ostalo, da. Ništa ne diraj ti. Idemo, Punjab! Kreće utakmica. Naravno, ovo šiji tim kreće, dali su im prednost jer nemaju pojma, ne znam što. Ti si ovaj žuti. E, ovdje menjaš igrača na... Jo, ne znam šta se menja igrač. Jo, ne znam na šta se menja igrač kod tebe. NE! Jo. Primili smo gol. Čekaj bre! Čekaj, spremi bre, ovo je tako bre, pa sad čekaj. Smiri se polako, ovo, koliko ova žena uživa u ovo. Evo, vidite šta radi žena. Pa će ponestane obre, me se vazduha s njim dara. Čekaj, čekaj, čekaj da se spremim. Ajde će padne. Ajde. Pašće. Pašće. Pijamo. Pa zalepi mi ga, super. Evo ova koću sad igram. 10 ljudi igramo sad FIFA. Igramo FC24. Ja sve sad vidim. Ne. Sve okej. Pijamo. Kaki sam šuto. Majka, zeleno do... Ijo, šta radi ova žena. Jel bre, ko te nagovorio da ovo radiš bre, majka? Ma ja uopšte ne znam ko sam ja. Ti si ova... Ijo, još jedan voće. Oj bre, zeleni. Ti si ova žuta bre. Ova što ta... Da, ta tu. Zeleno, zeleno dupe! Jo, ne, ti se na ovo krećeš, na ovo ovdje si izgledate. I! Koje dade... Da li još jedan? Jo, gledaj kak' je gadan. Ljubiš kameru, ljub... Sad bi rekao nešto, ne mogu. Oh, majšice moja, znam da ti uopšte nije drago što moraš sad da me udariš. Ne, ma slobodno ruku. E, hvala ti majka, baš imam divnu majku. Kako ste mi ljudi suči? O, da me cijelo poveliš. Evo, ja ću ovako sad da igram. Nije, malo, izvinjavam se. Koliko ti platio je i ovo da radiš? Ovo sam ja, evo, ovo. Zeleno, da ga kliči, zeleno dugme. Ovo, To, majka, ništa ti ne dire. Ja sad moram njoj da dobacim. Zbije. Pa ja sam crven, bre. Pa ja sam. Ne, ti si ova žuta. To ne ga zvoni. Ne, ja sam se smijao, pa zvuči ko zvona. Ušto dobro ovaj šlag. I gledaj što trči. A, trči, samo što ne trči, da treba se trči. Gde je lopta? Va. A me pogleda. Daj, dosta, šta je ovo, bre? Čekaj. Trebala si da sipeš da dođe do Beograd. Šla... Direkt u oko. Ljudi, ako očoravi, majka je kriva. Dosta. 8 minuta je prošlo, već gubimo 3-0, majka. Pa je bre, 8 minuta je prošlo. Pa, utakmica nije to prava minutaža. Plavo, obrni ga ovamo. Šta radi ova žena? Majka! Majka! Čekaj bre! Ne! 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 Da, sve je sipi, sve popuni. Belo na belo. Ajde. A ja njoj kad bi zalepio, rekla bi, što si mi zalepio to sve? Neću više snijem s tobom. A meni možda se lepi. Ne, sve okej, majka. Sve okej, majka, tavalo. Ajde bre, familijo moja indijska bre, iskoristite vašu skamersku moć bre. I jao, šta radi ova žena. Majka, ti igraš za Manchester City, vidim ja. I joj, izlazi sa golmana. Gde ćeš sa golmana bre? Gde skrenula sa golmana? Ma gde bre, evo sam ja ovamo. Pa golman sam izašao. On slučajno napalio se na ovog doku, pa počeo da ide po njega. Mora izbijem. Nesigurno je mi majka.
Ljudi, ja sumnjam na majku, mislim da se rađuje sa FIFA. Jo, čekaj, sam upalio da snimam ovamo zvuk. A jesam, sam upalio da snimam zvuk. Pa malo prije. Nisam. Koristim ovo sranje od mikrofona od kamere. 14 minut. Koga 14 minut? Pa koliko? Ma nije to isto, u jednom poluvreme 8 minuta. Ukupno 16 će traje. Ništa te ne razumijem. Pa nije realno vreme ko pravi život. Ko pravi život do sutra bi igrali. Jer bi nam dali 500 gola. Daj Bože da se sad odmah telepronte do 90 minuta da, i evo još jedan gol. Ajde, daj ga! Daj ga! Pocepaj mrežu! Ako! Koji je ticao čovjek? A, što je dobro kada si ce... Jo. Ko je li tome da i ja ruke? Eto ti ga. Eto ti ga, na. Ja slobodno možeš direkt na facu. Ne moraš da mi ispunjuš. Evo ga. Pa ne, sad mislio sam sljedeći put. Pa rekao sam. Vražu. Izvini, gospođo, nisam znao da su vam, da ste mnogo izmazani. Ja evo, uopšte nisam izmazan, pa eto, zato kažem. Pa ajde, premajka. Pa ko ja na, ajde. Na X onda. Pa ti bi se na X dobacuje, bre. Čekaj ja da osjetim ja drugu polovinu, te, pošto još nisam osjetio. Majka, pa ako odi tamo, treniraj malo, vežbaj noge. Pošto nema noge ovaj za fudbal, nek makar trči, za drugo nije. A, skontala, da, ona sad kao a skontala, jeste, baš, jesi skontala, majka? Ajde, X, X, X! Ajde, majka! Evo ti brin. Ja kako dignem tenziju. Majka, pazi sad ovo, fljac. Ja kao da nisam normalna, idem tamo, levo, desno, gle. Jao, šta radi ova žena? Što mi ovo radiš, majka? Zašto ti svom rođenom sinu ovo? Ovo ti, idi tamo kod njegovog omana, priči tamo s njim, pitaj ga kako je, dobro. Čekaj. Evo, goće primimo. Nećemo! Mani me bre više bre, pa ne mogu! Ljudi, 6.24 minutem, šta je ovo? Tararara! Tararara! U, što sam srećan! Šlag, ljudi, ako niste znali, ako nemate oči. Joho. Gledaš ruke, da li su izmazane? Lele, sve izmazno živo. Ajde to. Šta fali će se opere? Ma da. Ljudi, ovo je sve zbog vas. Donirajte neke pare da ne moramo da radimo, mislim, da možemo da radimo neko veće, skuplje mesto, neku vilu. Bacite i like, i share, subscribe, jer mi od toga zavisimo. Kaži, majka, oni će tebe poslušati pre nego mene, da se sprezuju. Bacite, da. Bacite like. Sub. E, setio si se da ima... Sub, like, nekak je šuntar. Komentar. Udari se po glavu, nemoj samo da staviš, udari se po glavu, da se opametiš malo. Aha, će ga daš, hoćeš. Hoćeš. Gledaj šta trči. Marši bre, marši bre! Majka bre, ti ode u out bre, ode kod navijači da pričaš s njih malo. Majka sve radi samo na igra futbol. Ajde. Centriraj, ajde, nema ništa, Majka, X, to legendo! Majka, sad ću ti pošaljem pas, samo cepaj napred. Jao. Ne možem, ovdje se ne zna ko je gori. Čak šta mislim da je majka moja bolja od mene. Nije go. Nije nego je obučen. Majka, gdje u njega ideš? Aha, videli. U njega. Još ja pođu da si... U njega. Evo da ti olakšam, sad ću samog sebe da udarim, da ti olakšam, evo. Evo. Jeste srećni sad? Jel ste zadovoljni? Eto. Super, ekstra. Ušao sam, baš sam srećan, majka. Se vidi po meni da sam srećan. Smejem se jer sam srećan. Čekaj me. Igram, jao, neka. Če kineš? Neću kinet, pa ako kinem ode sve ovamo, nego mora bi u oči. Moram brišim sa majicom, ja šta da radim. Gde ja bljepsu što? Oči samo. Pa ti imaš peškir, ajde može. Ajde, ako ide za pranje, bolje je da ne mažem dve stvari, nego jednu stvar da umažem. Bajka, centar samo klikći X. Ja. Aaaa! A, vrate! Dobro, ovaj šlag, bre. Majka ne gledi u džojstik, nego... I ja gledam da je tamo na drugu stranu.
O! Probaj sad drugo dugme, probaj ovo. Ne, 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 to ne to, jao, ne to dugme, ovo žuto sam mislio. I ova ima žutu strelicu, šta je ovo? Begam sad, ne znam, ja da idem, begam sad. O, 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 i ja. Mislim sam da otišao po brek, ali nije, nego sam ja otišao po brek i vidio sam da nema brek. Ne, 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 probi sad ovo, dugme. Ne, ne to, jao, ne to, ti ćeš ko njega da dobaciš. Žuto. Jao, ćer, ove sve ljudi. Ajmo kod majku. Pa, njemu li, to li mi je majka, gle kak' i crn, bre, meni majka lepa, plava. Ipsilon. Šta uradi, bre? Dobro, bolje, bolje to nego da, da dobaciš. Ipsilon, ipsilon, ipsilon. Pa ipsilon, bre. E, to je izbivanje, bravo. Dobro, skontali smo sad kontrole. Majka. Trči majka! I ja ne samo da ga klikćeš, bre! Ona sam... I ja, ubi čoveka. Kome? Ubi čoveka. Rasizam! Kriš hane šink! Kri, kako mu ime ovo? Kriš hana nandandandanda. Rasizam. Vidiš, da je belac u pitanju, ne bi mu ništa dao, ne bi bio ni faul. Čak što više, aplaudirali bi mu da je neki belac, ali pošto je Singh iz Indiju, onda mora da mu daju žut karton, čudo da mu nije dao crven i da ode u zatvor na 10 godina. Ja opet ne znam gde smo, što smo tamo, bre? Pa zato što ti tamo upravljaš. To, čekaj, bre, to tvoja glavica upravlja. Gle, ja pa, idem, Pala sam. A što se sa ti, ko je dao go? A? Mi smo dali go. Dali smo go. Bravo majke, dali smo go. Samo na suprotnu stranu. I oni su ti koji su dali go. Pa vidim, zato me i buniš. Izvolite majke, evo ja ću da ti predržim da ti olakšem. E, izvolite sad. Slobodno možeš. Ne, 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 vi ćete, vi ćete. To je vaš poslič. Pa gle. Pa gle, ja mnogo sam zadovoljan što me... Pa vežim da me pokačiš. Mnogo mi lepo što me... Evo još jedan go. Sad ću ga pustim pošto boli, evo još jedan go. Dokle više, bre! Dokle više! Pauziraj, bre, majka će primim, trebam dva puta... Samo pop... Izvolite, to možete da bacite, pošto nema više gorla u nas. Pobedni. Od mene se... Dođi vam, dođi vam. Izbija loptu. Dobre. A kad počinje drugo? Evo ga sad, viš, sad će. Nemoj, molim te, nemoj, nemoj. Krenim šta ovaj radio. Ja ne, ovo da je htjel da da go, ne bi dao. Samo što je goba, ne, tu suma nema ruke. Uuu, što si se najao taj lukac. E, to ti je za ovo što mu udarač, ja sam namjerno isplanirano, ja sam planirano pojao luk. Jer znam da će majka da me 10 puta udari sa šlag. Izvolite majka. Ne, ne, sad evo izvolite sami sipite, neću da držim ja. Dosta s ovo. E, imaš ovo drugo, bre. Kako je dobro sne... Zaboravila si desno oko, samo mi levo pogađaš. I desno imam oko. Pa jesam desno malo. Pravac kabina posle. Ljudi! Znači ne može se to nikako... Nema od ovoga ništa. Mi ako nastavimo, em što će ovo da potrošim, mora kupim još 10 ovakvih. 10-0, prvo poluvreme. Sad kaži ljudima, koliko si plaćena od strane EA ovo da uradiš? Koliko te platio EA? A pa ne, to je tajna, poslovna. Ništa, sad će majka da odjavi klip. Ja idem da se kupam. To bi bilo to. Koliko je srećna. Ja mislim čekaj. Vremenska prognoza za... Pada sneg u obliku šlaga, ali samo u Dojčinovu sobu. I taj šlag pada s neba, a na nebu je majka koja baca taj sneg, šlag, na mene. Ti kao da sam ja... Ne, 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 neka. Ne, bro, tamo vam posla nego kao sa visinu i onda kao bacaš. Tako malo deluje dramatično. Dramatično. Ovo da se kupam, ljudi. E, kakisam, cijel. To bi bilo to. Snime, molim te, samo da vidi ljudi kakisam. Sub, like,
Komentar. Yeah, man, komentar, sublajk, ovom komentar, inače će dođe, buće vas... Sublajk. Ima budete ovakvi ako se ne subate. Video. E, što duže gledajte. Od, tačnije, do kraja. Gledajte i jedno 10 puta izvrtite reklame, nemoj da skipujete. Nikako. Nikako. Desi dojčine. O, neko me zove. O, zdravo. Hello. Pretpostavljam da me majka ne prepoznaješ, ovo sam ja, tvoj sin. Pa sine, ti si crn. Oh, pa hteo sam da malo promenim svoju boju kože da bi dobio više prava. Vidiš po očima, to sam ja. Nisam li, to je bilo to, lepo, zanima se kupam, sve mi pada dole. Surajte, zlajka, Ma, malo sam to pozvao, majka, izvini. To je to. Ćao. Ćao.